Bog svima ljudi, ovdje je Magic Games i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje epizoda 2. Da. I danas ćemo kopati ovu epizodu. Znači, prošlo epizoda smo našli selo, iskopali smo, došli smo ovdje i imamo svoj krevet. Da, to je tu. Idemo mi sad malo kopati. Dole. I oko nama ovo. Ljudi, čujemo se kad se nešto nađemo. Ok, ljudi, našli smo zemlju. Veliko. Vedle. Nismo još spremni 100%. Stop. Ok, ovo jesmo. Ok, ljudi, evo sad sam spustio, da se nadam da će mi malo biti bolje. Mi ćemo ovdje postaviti, ne mogu pomoći. Čim se autoši. Kod mene je jako. Ok. Uzeo sam mač, idemo bakti, stavimo. Ok, idem prema vrhu. Ovdje nema ništa. Barem je ovdje ima iron, ali ovo je jezivo. Idemo istražiti malo. Idemo ljudi pokupiti ovaj irončak. Iron. Ovaj iron će nam zaslužiti za 5000 $. Ako nikad želite kupiti iron, dođite negdje u tamo Ameriku i kupite 100 maraka. Uci! Ok, ljudi, idem pokupiti ovaj kol. Ok, ovaj zombi mene tako jako plaši. Da me je tako jako strah. Vi ljudi tako ne znate šta je to. Vi ne znate kako mi je strah sad. Rekao. Ok, pokupili smo do jako puno kola. Sada istražimo ovu pećinu. Pa ćemo da doći opet skupiti sve one stvari. I ovdje je iron. To je sjajno. Ok. Šta je iron? Sjajno. Imat ćemo mi jako dobar oko. Vjerujte mi. Ok, moramo iskopati. Gore. Tamo su zombi. Ok, ljudi, evo nas. Sad idemo na drugu stranu. Na ovu horror stranu. Koja nema ničeg. Sjajno. Izgleda ima samo iron. Koji nam uopće ne vrijedi. Ok. Ovo je jako je bježe odavde, bježi. Idemo. Sad. Malo prije sam istraživao malo i dole. Sam malo kopao ispao sam. I tamo. Ispao. Strašnu pičku. Tako horor. Da mene se trese. Ovoga. Jako se tresem. Ok, bucket ću se staviti. Ok. Paka.